besplatno od sutra u Brawl Starsu, čekat će vas ovakva gore poruka. Imaćete 7 besplatnih nagrada svakoga dana u Brawl Starsu. Saznajte o čemu se radi, kakve su nagrade u pitanju, šta dobijate. Biće i gemova će biti. Tako da idemo da vidimo šta se dobija, šta nam to daruje Brawl Stars. Za sve vas koji gledate ovaj video, imam jedno sjajno iznenađenje. Ostavio sam vam specijalni link u vrhu opisa ovog videa. Klikni ga, registruj se na sajt i dobijaš 8 igrica. Potpuno, besplatno, klikni odmah, registruj se. Ovo je zvanična slika koja je izašla na Brawl Stars Twitteru i možete vidjeti da su svi brawleri tu, padaju neke komete, rakete, lete, lebde. Šta se to dešava, šta se događa, šta je ovo, je li ovo novi update? Pa ne baš. Trenutno počinje sredina jeseni, festival u Aziji, to je, ja ne znam kako se zove, kao oni kažu sredina jeseni festival ili jesenji festival, može tako bolje. Počinje jesenji festival u Aziji i pošto oni, Brawl Stars je jako veliki u Aziji, pogotovo u Kini, oni žele taj festival da preseli ovdje da i mi slavimo, iako mi ne slavimo, mi sutra slavimo neki dan zastave, druže, mašemo nekim zastavama, mašte i vim zastavima, vište, je zastave, tako da mašite sutra, ali dobijamo, dakle, 7 dana narednih, svaki dan, potpuno besplatnu nagradu. Ko me pratio prošle godine u ovo vreme zna da su i prošle godine bile nagrade, bili su megaboksovi, zlato, pinovi, pinpakovi, star pointsi, coinsi, gemovi i bilo je, i skin je bio, i skin je bio, dobijala se Dragon Jessie ili ti Zmaj Jessie i to smo dobili. Tako da i ove godine možemo očekivati šta? Pazite sad ovo, megaboksove, znači ne jedan megaboks, nego megaboksove, gemove, ne jedan gem, nego više gemova, možda 10, možda 20, možda 5, možda 3, pin pakovanja, dakle svi ćete dobiti pin pakovanje, potpuno besplatno i još nagrada, svaki dan po jedan, znači možemo računati da će jedan dan sigurno biti star poeni, drugi dan sigurno coinsi, to su 2, pin pakovanje jedno, to su 3, gemovi to su 4, megaboks to je 5 i još 2 nagrade. Verovatno će biti još 1 megabox da daju 2 i posljednja sedma nagrada će biti misteriozna. Možda to bude, ne znam, možda još zlata ili tako nešto, ali možda bude neki skin. Možda sakriju, možda tutu neki skin. Ajde vidimo na ovoj slici šta se nalazi. Dakle, ovo je Spike, taj skin već postoji, taj nije sigurno. Ovo dole ispod Spike-a je Penny, taj skin nije sigurno, taj već postoji, doključio sam ga. Ovo na sredini je Piper, ona nije sigurno, će se plaćati. Vamo je Sprout i Jaše Rico Sprout, a oni nisu sigurno, Rico nema skin, Sprout je davno izašao. Colette nema skin, gospodin Ruffs je u raketi, on nema skin. Da li je skriveno negde nešto na ovoj slici? Gledamo gore rakete, zvezde, vama kamen neki, planete, zvezdice, neki ranci. Ovde vidite, ova eksplozija ima oblik, ima obrise. Ima oči, ima nos, ima neki dim okolo i možda je to u stvari novi skin. Dim, Spike. Možda je to Dim Spike, a možda i nije, ne znam. Koji je to skin, da li možete pretpostaviti? Zašto Dim ima oči? Šta će Dim u nos? Šta će Dim u nos ovako i oči? Koji ćemo? Probajte da pogodite. A ja sam od Brawl Starsa dobio jednu nagradu pre svih drugih. Ne znam da ste vi ovo dobili, pišite u komentar, ajde vidite o čemu se radi. Dakle, ušao sam u Brawl Stars i stoji mi ovaj uzvičnik kao, uu, imaš nešto. I ja odem, ono, imam nešto u inboxu, šta je to? Ja kliknem na inbox, ono kaže, Brawl Stars support, donacija, pin. Evo, izvolite, vaš tapše rukama pin iz prethodne Brawl Pass sezone. Otkud to da su mi poslali pin, pa oni su se zeznuli nešto i ubacili su pin manje. I sad su ispravili tu grešku i poslali su mi pin. I da imamo, kad kliknemo, to je Gale koji tapše, tap, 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 tap. Ovako, ovako tapše Gale, bravo Gale, eto dobili smo jedan besplatan pin, u šopu ima jedan besplatan gadget, dobro nije besplatan, samo košta 1000 zlata, šta kaže? I ovi daju, Ash, full range metal recover, aha da se healuje Ash, kada se naljuti onda možda se nahiluje za 2500 health i ne mogu da ga ubiju, divno, sjajno, ali imamo i star power negdje, nemamo, to je glupo što ti daje ili jedno ili drugo. Gde nam je Ash, novi brawler, čekaj kako se bira brawler, ovako, pa si ide ovako, kako se radujete novim nagradima, čemu se najviše radujete, mislite da ćete dobiti nešto pametno, dobro i sjajno iz megaboksa, da li mislite da vas čeka neka velika, lepa i dobra nagrada, ili mislite da ćete dobiti neku glupost, jako me zanima, ozbiljno me zanima, mislim da će biti dobra nagrada za vas, a za mene naravno neće, ja nema šta da dobijem. Sad je ovdje neki brawler i mi smo sad tu bijemo, ova tu kao udara nešto. Zoom, zoom, ja ću pokupim ovaj power up, pa ćemo pokupiti nju, jer ona tu nešto je... A, promašili smo, ne!
Mada realno ne može na nas ubiti. Ma de, beži bre. Ma beži, mi sad možda iskoristimo geđe pa se nahilom, izda nema potrebe, tako ćemo vam udarati dok imamo pun rage meter. Da uzmem još dva power upa, odlično, super, evo ga, jedan Ash, da li me vidio? O ne, jedan Ash vija mene, drugi Ash vija njegova, ima na pola rage meter. Ajde, drž ga, smotaj ga odatle, udite se, se poubijate. Udite ovaj vada da možda pobegne, ja se nadam da ne može. Ajde, poubijajte se, ajde, ajde, porokajte se, što ste stali? Što ste stali? Sad će da izleti onaj još da me bije. Udri ga! To, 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 to! Nahilovao sam se, bravo, ne, ne! Promašio me, to! Promašio me! A gde onaj drugi? A gde onaj drugi ješ? Gde? Ajme nahiluj. Gde onaj drugi ješ, jel tu? Gde je pobegao on? Gde on uteko? Eš, gde si? Gde si uteko? Eno ga, kako se on izvukao? Zove se Niko. Odi Niko. Vidiš što mi izudarao. Opu Niko, sad se ja tebe udario. Ajmo! O ne, tu je bio Sandy! Ne! Ne, bio je Sandy tu, ladno se tu krio. Kakav smrad od čoveka ovaj Sandy. Koliko sam ih ubio? Samo dvojicu. E, živote lizalico. Ladno je tu bio Sandy, kakav džubro. Kakav džubrov je taj mali Sandy, ne mogu da verujem. Koji se nagradi najviše raduje, tamo pišite mi u komentar. Da li to Star Points, Gold, gemovi. E da, procurela je bila slika da se dobija 30 gemova. Neko je to provalio. I poslali su i svi se obradovali kao uje, 30 gemova, bok te, to je jako puno iskreno. To je baš puno gemova. Međutim, ljudi iz Brawl Starsa se demantovali. Tako da se dobija manje od 30 gemova sigurno. Vidi ga što me bije, bok te. Tako da se sigurno dobija manje od 30 gemova. Neće dobiti 30. Dobit će se mnogo manje. On je umro. Hoće me ovaj ubiti? Neće, dobro je. Lagno je umro Grif. Kako je Grif umro, ja ne znam. Tamo imaju dva power upa, valjda neće niko stići pre mene. Ajmo, ajmo, stižemo, stižemo. Ovi se zove tamo legende, jel tu se neko krije? Ne krije se, dobro. Ovo ću ja da uzem, okej. Okay. Evo ga novi Grif. Dobro. Dođi, dođi. Dođi, dođi ovamo. Ajde, Grife. Bravo, Grife. To Grife, bravo Grife, ja vidi ga ovaj, promašio je. E čoveče, pa to se ne promašuje, pa za boga, kako si promašio? Pa kako si promašio? Aha, nas trojica smo ostali, dođi ti, prvo tebe odubijem. Aha, idemo, idemo, da skrenite dole neki roboti, zu, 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 onog smo izrokali, ovaj uteko dole. Ali mi se napunio ovaj rage meter i sako se ovaj bio sa mnom, gotov je. Gotov je kraj za njega. Pogodio ga. Pogodio ga dva put, bravo. Aha, sad ti. Sad ti zlikovče. Op, pogodio ga. Idemo, roboti, držte ga. Du, ubili ga roboti. Roboti, roboti. Roknuli ga roboti. I ja, roboti. Bravo, evo, pobedili smo, odlični. Dobili smo rank 8 i 4 kila smo imali. I 34 puta 2, 88 i puta 3 plus 10 minus 6, jednako 12. Dakle, coinsi, star pointsi, megabox, gemovi, Ili drugi megabox, ili šta će još da bude. Šta smo još rekli? Pin pakovanje, da, realno verujem da mnogo vas možda ključe ono jedno besplatno pin pakovanje, ali više od toga ne može da dobije jer se plaća, jako su skupa pin pakovanja. I zbog toga pin pakovanje jednostavno nemate, ovako ćete dobiti for free. For free, jel ovdje neko ima? Nema ovdje niko. A ima Leon. Umro je Leon, zbogom Leone. Zbogom Leonko. Jo, vidi ga ovaj, vidi ga on. Vidi ga on! Dobro je, uteko je, a nije uzo kutiju. Bravo. Bravo, legendo. I tamo sad se bije s Mortisom. Realno Mortisa možda nabode. Možda ga nabode, a mi sad nemamo power upove, ove i to, ali nema veze. Uzet ćemo ovaj power upić. Dimo šta oni tamo rade. Su uzeli power upove da vidimo nešto okolo kao. Kao okolo, naokolo. Da li imaš negdje kutije jedno tamo? A, tu je jedna bi. Tu je jedna bi, ali joj treba 300 godina. Njoj treba 300 godina. Mi se možemo sakriti za... Oooo, pogodila me, dobro. Dobro, bi utekla, okej, okay. Neću ja zbi da se bijem, vidi ovo što ima puno helta, bok ima 9500. 9500, on ima helta, 9500, jako je moćan. Vidi ga, vidi ga, opa, udarac, udarac, udarac. I doj sad ima 6 power up ova bokte. Možemo li njega neko da navučemo na, op. Na četvoro je ostalo. I ovo me je pogodila, dobro. Ja sad treba neko ovog da stavim u nezgodno položaj, tako ću baciti robote. Idemo! Idemo, uteko je, ali je došao pravo na B. Idi na B, to, to, ubije, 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 roknije.
Vjerojatno, jeste. Uteče. On ima 8, ja imam 7. Ko će biti bolji? Ko će biti jači? Ko će biti luđi? Pogodio sam ga jednom. Dobro. Ajde! Zaigrajmo! Zaigrajmo! Aaaa, nahilovao sam se, ali je bilo dovoljno, bio je pun. Jao, a umro bi svakako. Dobro je odigrao, bravo mu ga bravo. Bravo mu ga bravo, odličan je bio. Odličan je bio, to je to. To je to, čestitamo čoveku, koliko smo dobili? 30 trofeja, 188 pojena. Ili imamo nešto da smo otključali nešto dobro, brate, u ovom brawl pasu? Ili ima nešto zanimljivo, neki pinovi, džubrovi, to je to, ništa nema. To je to, ljudi, da će, da, bit će sigurno pin neki, sedma nagrada, 2 megaboksa i pin. Ako mislite da je to pin, napišite pin, ako mislite da je nešto drugo, pišite nešto drugo. Like za video, prvi donosi informacije kao i uvek, subscribe na kanal i vidjet ćemo sutra šta je prva nagrada kada otvorimo. Laku noć!